Ti nisi na struju, ajde odmah je lakše, da. Nije ni ova isto. Samo sam ja na struju. Idemo piše. Prije ćemo si ruku dati. Market, kaj smo se rukovali, smo se rukovali. Da. Da, oni mene štite od vas tu opasnih Kosičana. I dobijete manje. Kako si ti dobio majicu? Zato sam ja platio dan prije. Kad dan prije? Ili ne, tjedan dana prije. Pa sam dobio i majicu i neku naljepnicu. A ti ništa? Ne, malo je onaki glatka, a nije plastika. To je za spavat majica, ne za voziti. Da, Kenja. Kak će gutnut taj ventile. Znaš da sam to jedan put napravio? Smio sam se i uzet sam zraka, ovako, i ovak je uletio u grlo, evo te, sam van je. Pa treća pa je ovaj friend kupio vikendicu pa... Eto, imamo gdje biti. A imate, super, pa odlično. Ugodno i korisno onda. Venc, na kaj to ličiš? Prije ćeš dole. Nakon par metara vidi kakve su stigine, pa ćemo ispumpat ako treba, napumpat nećemo. Pa nemam pojma, neki drop. Bome velik. A, tu je gap ovo, a? A da, ovo je bio velik. Čekaj malo. What do you say? Not enough confidence? First lap? Nemoj opast bez bajka. Ja bih rekao da je samo onak za lagano pustiti i ciljat na tu strmicu malo. Dobro, staze. Moj novi. A taj će poriti. Pa da. Ti ćemo sad ići trebati, sad ćemo ga takati. Te kartone nemojte da se ovi zagrebački bicikle ogrebu, molim vas. Za da ne se traš. A živjeli. Ma ne treba. A to je rakija. Kaj? Ne treba ti para ako imaš Cvjetovića za drugara. Bićeš i napiti sit jer to nije kiks, on ima briks. Koja interno teška je. Čak i rečenica nije završena. Misliš da nije dovršena? Pa ne znam, fali točka pa možda ima neki nastavak. Ili 3 točkice kao da je. Sad vidiš, to je sad vidiš upitnik. To je pitanje zapravo. Sad treba neko drugi nastavak. Da. Zašto nema? Zašto? Zato što kad on treba zvat svaki puta kad to vidi plat, piće i jelo. A tako znači, Da. Di je danas? Imaš još tih majci. Evo to ćemo furat po gradu, da moraš plaćat piće. Treba već treću rundu voziti. Da, Andrej je došao tu valjda u 9. Sorry ako vas stopam. Samo polako. Prvi put je. Ne, okej. Da, bez izgovora. Da, evo, čekamo sve, ali... Dosta su nam i naši laži. A prvog doslovno samo bosniš, otprilike ko zadnji na filozofiji prije risnice. Aha. Znači niš, dođeš i samo ga malo i preko si. Hoćeš naprijed? Ja ne znam neću ići, hoćeš ti? Nisam siguran. Ajde, odi ti pa ćemo vidjeti, ja isto nisam siguran. On je priča za ova prošla 2 km. Aha. On je pričao za ova prošla 2. Nice! Koji dust fest! Ovo da padne kiša
Nekako imaš malo preblizu glavu dok to radiš. A to iz navike. Ja ne znam stari, kaj je ovo ne pumpa uopće. Ali bolje. Jel to mrčo? Jao! Ja gledam ko mi tako lijepo mazi guzu. Pa di si? Ajde ovaj ubacimo da se šta na šatla, ajde. A gle, došao sam sad s Ivekom i ovima glupo mi je bilo njih ostaviti, idemo zajedno, pa kaj sad? Još ovaj zbušio gumu pa ćemo pričekati. Stvarno može biti moron jebote, dva put zgubi to za bušenje, to... Kako mali Robinho drobi ove skokove. Okej, da, sad sam čuo kak ti se čuje kad botomiraš. Bome, ovo je bio mega botom. Ah, gap! Znači vidio. Jebe si jebe. Kaj je bilo, si ga kejsa? Nisam ga kejsa. Okej. Nisam, sve ono što tvrdim drugima, to sam ja sad krivo napravio. A, znači kad dođemo po drugu rundu, dođemo sve strane. Ljudi, čak ja ću igrati, daj. A mogi kako hoće. Nego u predvodnom brzinu i okej, to. Gdje si pa jo, ste, s kim ja spao? Kaj Robi pošto se kupao? Da, vjerojatno. Čekaj, se to već grijalo ili kaj? Malo je hladno. A malo je, ali nije više tak hladno. Da. Pa nije ni vani tak hladno. Sad je vani dosta toplo. Ja vidim. Dobro, super. Hoćeš pit kaj? Da, mora. Sad 2 dana nije bio kako imali sreće. Oni se otuširam kod toga. I šal ide te. Ako ti nije uopće fino... Pa bilo da je ovo vješalica ovdje, ovo. Jel Robi, idemo na part? Aha. Pa ja idem s bajkom. Ovo mi je ono kao haunted house, evo. Baš je kritično je. Ne mogu više. Kaj smo rekli, tam idemo u onom smjeru, jel? Čekaj, je li ima potrebe ili nema? Ma ne, samo... Nema potrebe. Nije ga potrebe. Nije ga potrebe. Mali smo. Možeš ti nemaš ovdje. To na madracu. Da. Mislim, ja se dobro volim. Tako mislim, ispavite to. Ja imam mjesta, Ćemo nas dvojica tu. Ispavite. Može. We've waited for this day. We shed some tears of love now.
There's no place like my home since I was born. When I was young, the flavor is so strong.